Zanimljivo je kada tokom leta provodite vreme sa svojim vršnjacima u omiljenom vrtiću. To smo mogli da se uverimo u vrtiću Ljiljan, predškolske ustanove Dečja radost, da osim deci iz ovog vrtića, borave i mališani zabavnika. Svima je interesantno, imaju mogućnosti da svako radi šta ga zanima, deo vremena provode na polju, a deo u svojim sobama. Pa, najviše volim da crtam i da si igram. Volim kada jedem i tako te neke stvari. Znači, lepo je u vrtiću? Da. Voliš da dolaziš inače svakog dana u vrtić? Da, najviše. Da crtam, igram se, družim se i jedem. I... S kim najviše voliš da si igraš? S Elanom. I koju igru najviše voliš? Koju igru najviše volim? Da crtam. Jedem... Igram se i spavam. A šta najviše voliš da jedeš? Pasulj. Je li to najukusnije? Da. Da se kao jurkamo. Najviše voliš da trčiš? A voliš i da ređeš one kocke, sam videla, da, tako? Da. Je li to teško? Ne. A šta tu radite? Tu radimo kuću, baštu i sve. Vrtić Ljiljan nije radio tokom jula, pa dežur u avgustu, kaže Adela Muconja, glavni vaspitač u Ljiljanu. Oni tokom ovog meseca brinu o mališanima i zabavnika, a borave deca svih uzrasta. Imamo negde dolaznost oko 25 dece jaslenog uzrasta i dolazi 70 dece obdaničnog uzrasta, znači od 3 do 7 godina i oni su raspoređeni su po uzrastima u sobama. Uglavnom u toku pre podneva budu na polju dok ne ugre, dok im vremenski uslovi to dozvoljavaju, posle se povučemo u sobe gde se oni igraju, crtaju već šta žele, negde druže se u toku ovih meseci. Da li to znači da tokom leta ipak taj program rada se njima malo drugačiji nego tokom školske godine? Pa jeste malo opušteniji, oni i dalje imaju priliku da biraju aktivnosti, da rade ono što njih zanima, da istražuju, mi menjamo materijale, igračke, ponudu, a njihovo je da izaberu šta im se od toga dopada i u skladu sa svojim interesovanjima da popune vreme. Sa početkom nove školske godine svi vrtići u sklopu predškolske ustanove Dečja radost počeće da rade uobičajeno. Vrtić Ljiljan specifičan je po tome što samo oni radi u popodnevnim satima kako bi izašli u susret roditeljima koji rade do kasnih večernjih sati.